Srpska desnica u junu prešla cenzus i ušla u lokalni parlament u Pirotu. Dolazak lidera stranke Miše Vacića u Pirot gradski odbor iskoristio za prvo zvanično obraćanje medijima posle izbora. Srpska desnica u Pirotu je prešla cenzus, 3,2% smo osvojili na ovim izborima i tako stekli pravo da dobijemo jednog odbornika u gradskom parlamentu. Ja kao nosilac liste sam odbornik u skupštini Pirotskoj našoj. Potpredsednik Srpske desnice i predsednik gradskog odbora Milan Petrović istakao da je prvi cilj ostvaren i podsjetio na brojne aktivnosti njihove stranke. Prvi put smo se pojavili, da kažem, kao Srpska desnica u Pirotu, prošli cenzus i time smo pokazali da smo jedna ozbiljna politička snaga u Pirotu i svakih 10-15 dana imamo neku aktivnost, kao što i sami vi znate, uvek vam šaljamo i materijale i neke predloge, sugestije za neke teme, tako da smo, da kažem, možda jedna od aktivnijih u zadnje vreme stranaka u Pirotu što se toga tiče. Pozdravljujući predstavnike medija, lider Srpske desnice Miša Vacić istakao da je prezadovoljan što je u svom gradu, da ima pirotsku krv jer su mu deda i otac Piroćanci. Srpska desnica se zalaže za tradicionalizam, rodoljublje, za jedno zdravo organsko društvo i za evroazijske integracije. Smatramo da je neophodno da se konkretno za vaš kraj sačuva zdrava priroda, očuvanje životne sredine, zaštita reke, stoga smo dali i podršku u borbi protiv malih mini hidroelektrana. Smatramo da treba da se razvija preduzetništvo i poljoprivreda. Meni je jako žao što danas u celom Pirotskom okrugu ima 10.000 ovaca, a u ne tako davnoj prošlosti je samo na Staroj planini bilo 250.000 ovaca. Sutra ujutru ćemo obići jedno domaćinstvo koje ima 250 ovaca. Jutro sam bio u Krupcu, obiđe mlin. Vacić je sa saradnicima obišao i neke od prirodnih lepota naše kraja. Ja sam ih prvi put video i želim da vam otvoreno kažem da vam se divim kakvo blago imate i da to blago treba i da se eksploatiše, ali ne da se to tim eksploatisanjem uništi, već da dolaze turisti i da se oživi etno turizam. Zaista sam srećan što potičem iz takvog kraja i želim da naša stranka pomogne svim ljudima u Pirotu time što ćemo ideje za koje se zalažemo usmeriti da budu na konkretnu korist svih Piroćanaca. Srbija je zemlja ratnika i seljaka i moramo da shvatimo da nije sramota živeti na selu. Greške komunista iz prošlosti moraju da se isprave. Zato će se Srpska desnica boriti za povratak ljudi na sela, mere koje će pospešiti natalitet u našoj zemlji i za prava ratnih veterana. Srpska desnica se intenzivno povezuje sa desničarima širom Evrope, jer je desna opcija, kako istakao Vacić, budućnost starog kontinenta i Srbije.